Vlasnik ti ne valja ništa. Ajmo. Izvolite. Dobro veče, hvala vam što ste tu. Koliko vas je Bog? Evo, možemo primetiti divno ste raspoloženi. Uvek, uvek sam raspoložena. Čak i kad me neko iznervira, ja sam onda za inat raspoložena. Znači, to je recept. Naravno. Pa šta? Da li je to odlika prave dame? Pa sad, kako ko shvata. Ovaj, dama, sad je, danas je to reč o kojoj se da pričati, jeli? Odnosno, značenje te reči. Ali, ovaj, mislim da je to pre svega za mentalno i duhovno zdravlje jedne osobe najvažnija stavka i recept. Samo veselo, samo raspoloženo. Šta može još da se nervira? Pa mene nerviraju nepravde, laži, nepravde, bezobrazluci. Sve ono što nerviraju ono vremenske ljude. Matore, starije, kako god. Nažalost, sreli ste se sa nepravdom. Kako ste se izborili sa tim? Pa dobro, kako ja se nisam izborila, niti sam se borila. To će naravno sve, pošto znam na šta ciljate. I postoji sud i pravda i zakon, pa će to sve da se reši. Ali ovaj, ono što je sasvim evidentno, to je da, hvala Bogu, niko nije poverovao u takve priče, što znači da sam uspela za sve ove godine da se, pored toga što sam pevač, predstavim i kao čovek koji ima stavi, koji je pre svega čestit i pošten. Koliko mislite da je to bitno za jednog pevača? Mladi pevači danas, naravno, imaju dobar talent, ali često se susrećemo sa tim da čujemo da neki mlađi pevači, a i stariji, nisu dobri kao ljudi. Jel mislite da to ruši autoritet i taj talent? Da to poništava? Zato što ja ne mogu da prihvatim uopšte tu rečenicu nisu dobri kao ljudi. Da biste znali kakav je neko čovek, morate provedete neko vreme sa njim. Vi mediji često znate da prenesete rečenicu nekih tamo koji kažu dobar je, ali nije dobar čovek, a taj jedva poznaje tog o kome priča. Znači, to su neke lične stvari, ja bih rekla i lični problemi, koje bi, savetujem, trebalo rešiti onako pod hitno, jer mislim da čovek svojim ponašanjem i onim što govori, govori pre svega o sebi, pa onda o tom nekom. Ako već imaš nešto da kažeš, onda moraš da imaš argumentovan dokaz za to što govoriš, pa šta god da je. A šta mislite, da li je muzika negde otišla u pogrešnom smeru? Nekada su pesme onako bile lepe, ljubavne, a sada se većinom peva o narkoticima, alkoholu, ženima, niskog morala. Pa znate šta, to je sad tema o kojoj bi moglo da se govori i haha. Ja lično sa svog aspekta mogu reći da je velika većina ljudi koji se bave ovim poslom zaista zalutala. Ali ono što govori da ovaj narod ne možete ni obmanuti, ni prevariti, govori, eto, večerašnja sala koja je puna, ja sam ovde drugi ili treći put, već i ne znam, nije ni važno, uvek je dobro, uvek je puno, gde god odem ima dosta ljudi, svi vole te pesme koje su prave, bar tako kažu, i koje traju toliko koliko traju, pa su valjda zato i prave. Jer kad pogledate pesma, sve je prošlo među nama, je 35 godina stara. Ona je podjednako popularna i danas kao i onda kada je snimljena. Znači da ali su to pevački zadaci i to te neke pesme koje su i danas popularne, ima ih, hvala Bogu, dosta. Od Tozovca, Cune, Tane, Bekute, Marinka Rokvića i da ne nabrajam još, Nada Topčagić i tako dalje. Zorica Brunsik, svakako Radiša Urošević. To su pevači koji su dokazali da kvalitet opstaje i traje, što bi rekli, ono vek vekova. Jer njihove pesme, naše pesme, u stvari se pevaju i to pevamo mi. I mladi ljudi koji to mogu, koji se probijaju, koji se trude. E sad, od toga kako će se ponašati, kako će podneti razne nedaće koje stoje na putu i koje se dešavaju, koje su neminovnost, od toga im zavisi opstanak i karijera na kraju kraja. Šta vi mislite, da li je teže današnjoj generaciji da se dokazuje ili je to pak bilo teže vama? Pa nama nije bilo teško, jer u vreme kada smo mi
kada sam ja počinjala, samo ako znaš može, ako ne znaš ne može, znači nije teško. E sad taj put, to je nešto što je sad individualno, kako koga sreća prati, kako ko ima sreću da dobije dobru pesmu, da se pojavi ovdje ili onda, ali za svo to vreme mora vrlo da vodi računa o tome kako se ponaša, jel? Jer ljudi gledaju sve i publiku ne možeš obmanuti, tu nema govora. Ako se baviš manipulacijama, marvezacijama, nisi primeren, nije dobro. Vi možete da napunite mnogo veće sale od ovoga, to ste dokazali bezbroj puta, ali šta je ono što pravog pevača vraća upravo ovdje gdje može da se malo više konektuje sa svojom publikom i da bude malo bliži, intimni, da tako kažem? Znate šta, Skadarlija je cool, Skadarlija je brand, Skadarlija je privilegija. I nije upitan prostor koliko ima mesta, koliko ima ljudi, nego ljudi koji tu dolaze. A sama činjenica ko je tu sve dolazio, za mene je velika čast. Takođe videli smo da vaš partner je večeras tu. Da, on je uvek tu. I kad nije tu, tu je. Pitam, da li vas uvek prati ovako kada ste u prilici da nastupate? Vanja meni pomaže. Da me uvek prati, ne, jer to ne bi bilo ni normalno, ali uvek mi pomogne, a pogotovo kad je Skadarlija u pitanju, mislim da bi bilo bez veze da on nije tu. Ova dama koja je tu sa nama i gospodin, to je moja sestra i moj zet, to je ta fatalna plavuša o kojoj ste vi pisali, da je tajna veza Vanjina. A da li su vam večeras šapnuli onako neku posebnu pesmu da im opevate? Njih troje? Da. Ne. Znači, nije bilo muzičke želje. Pa dobro, znam ja što one vole. Jel možete da izvojite jednu svoju pesmu za koju stvarno onako uvek zapevate, onako intimno, porodično? Porodično? Ne pevam porodično. Porodično uživam, što bi rekli. Znate šta, jeste da to zvuče kao fraza, ali zaista je istina da te pesme koje snimim, ja ih odaberem zato što mi se dopadnu i volim ih. Ja mogu da pomenem pesme koje su nekakav moj pečat, koje su nekakva moja lična karta i hvala Bogu ima ih dosta od Imena mi mog, Priča mi priča, Odakle si sele, Kuće male, Vratit ću se i tako dalje. Znači to, Kleo se Kleo, da ne zaboravim, Sve je prošlo među nama. Znači to su pesme koje od trenutka kad sam ih snimila žive zajedno sa mnom kao pevač. I koje volim da čujem, a nekako volim više da pevam i pesme mojih kolega koje volim i koje su lepe i po nekom mom mišljenju i koje su popularne pre svega. Tako da, eto, imam i tu sreću da mogu da se pohvalim da znam zaista dosta pesama, jer muzika je nešto čime sam se u životu bavila. Nisam samo radila i koristila to kao egzistenciju, nego jednostavno usput sam se bavila od te akademije u koju sam išla, pa nadalje Radio Beograd, arhivski snimci i tako dalje. Tako da mi je opus vrlo bogat kad je u pitanju broj pesama i uživam da pevam te neke stare pesme koje su zaista prelepe i koje imaju divnu harmoniju, divnu melodiju, koji su pevali divni pevači. A koji trenutak svoje karijere ili period svoje karijere vam je najdraži? Najdraži? Pa eto, sad opet moram reći, hvala Bogu, bilo ih je više. Ali to su trenuci kada vam publika jasno da do znanja da vas voli, da je tu zbog vas i nametne vam onaj zaključak da sve ove godine, decenije iza sebe sam radila onako kako to treba, jer da to nije bilo tako, ovo ne bi sada bilo ovako. To su najdraži trenuci, a to je, obično se to dešava na tim solističkim koncertima, na trgovima, pa i interno kad vam neko priđe i kaže, znate, ja volim to i to. Evo sad je bio tu dečko koji je doneo 40 mojih ploča LP da mu potpišem. To je zaista, eto, to, on se nije ni rodio kada sam ja to snimala, on to sve ima. Imam. Moj pokojni otac je bio pametan čovek i čuvao to kada sam ja stasavala i snimala to kao dete. Kasnije sam ja nastavila i ja to imam u svojoj arhivi, čuvam to. Da. Vašu najdražu pesmu, malo pre ste pomenuli vaše lične karte i hitore, koja je najdraža? Tih ili neki? Pa ne mogu da izdvojim, zaista bi bilo nepravedno, ali recimo volim pesmu Vratit ću se.
Eto, ona govori o mom Kraljevu i o toj mojoj Šumadiji Srbiji, iako sam ja poreklom Crnogorka i volim i svoju Crnu Goru, ali nekako sam dugo čekala na tekst u kome će se pomenuti grad za koji sam zaista vezana, to je Kraljevo, i dočekala i... Eto, neka bude ta. Ajde. A da li postoji neka pesma koju vam je koju ste odbili, a žao vam je što je niste snimili, a neko drugi je snimio? Ne, ja, postoje pesme koje volim i koje bi rado snimila da su mi bile ponuđene, ali nešto konkretno na tu temu, kako ste vi rekli, nije mi se dogodilo. Za kraj, da li možemo da očekamo neku novu pesmu? Ja sam snimila Rođena tvoje da budem, baladu, jednu, pre jednom meseci po dva, i krenula da to promovišem. Čekam neki dobar narodnjak, valjda će dati Bog da mi se desi. Deficitarne su dobre pesme, upravo iz onog razloga koji ste vi malo prepomenuli, a to je mnogo pevača sumnjivog kvaliteta, ajde da budem fina. I zahvaljujući njima imamo te neke pesmičice, kako ih ja zovem, i nešto što, eto, traje ko jogurt, što bi rekla moja Marija Šerifović. Hvala vam. Hvala vama. Pozdrav.